Ćao drugari, ispričat ću vam jednu bajku koju svi dobro znamo i koju smo kao mali mnogo voljeli. Zove se Ivica i Marica. U maloj kući u šumi, pored mirne male livade, živeo je drvosiča sa svojom ženom i dvoje dece, dečakom Ivicom i devojčicom Maricom. Međutim, zemlju je zahvatila glad i drvoseča je zapao u velike probleme i bedu. Opet se suočavamo sa teškim vremenima, dragi mužu. Nema hrane, osim jedne vekne u kuhinji. Kako ćemo da nahranimo decu? Ha, a i mi da preživimo. To je teška odluka, ali ako deca ne odu, svi ćemo umreti. Drvosečina žena je pokušavala da ubedi drvoseču da treba da ostave svoju decu u šumi, kao što su uradili i prošli put. Ali molim te, nemoj da me teraš da ponovo prolazim kroz to. Oni su tako mali, šta će da rade ako ih ostavimo? Pa to je užasno. Neću više da čujem ni reč o tome. Deca treba da idu i kraj. Nikakvo kukanje i moljenje neće promeniti moju odluku. Deca su bila u susednoj sobi i čula su razgovor svojih roditelja i još jednom su se našli u teškoj situaciji. Sledećeg jutra njihova maćeha im je spremila po parče hleba i svi zajedno su krenuli ka šumi. Ivica je izmrvio parče hleba u džepu od kaputa i bacao je mrvice sve dok nisu stigli do šume. O, deco, ostanite ovde i lezite kad ste umorni i jedite kad ste gladni. I zapamtite, ako se nešto desi, znajte da vas mnogo volim. Dobro, dosta sa tim. Dovoljno su veliki da znaju da legnu kad su umorni i da jedu kad su gladni. Prestani da gubiš vreme i hajde da sečemo drva. Deca su zaspala. Veče je palo, probudili su se tek u sred noći i shvatili da su sami. Da su i roditelji ponovo ostavili i da su nestale sve njihove mrvice. O, Ivice, gde su nestale sve naše mrvice? Jo, Marice, kako sam mogao da budem tako glup? Kako sam mogao da zaboravim da će insekti i ptice pojesti sve naše mrvice? Joj, Ivice, šta sad radimo? Dobro, Marice, dobro. Čekaj malo i gledaj. Naći ću ja put do kuće. Sirota deca su išla ceo dan kroz šum, ali javaj, nisu našla izlaz iz nje. Iznenada čula su zvuk prelepe ptice koja je stajala na grani. Cvrkutala je tako lepo da su je deca zaprepašćeno gledala. O, Ivice, kako divna ptica, kako divno peva. Ali ona odlazi, hajde da je pratimo. Ptica je letela sve dublje i dublje kroz šumu. Ivica i Marica su je pratili. Sve dok nije sletela na krov jedne divne kuće. Marice, pogledaj, pa ova kuća je napravljena od hleba i kolača. Prozori su od šećera. Sad ću ja malo da gricne. Ovo je tako ukusno. Hajde, Marice, hajde, gricni ti malo prozora. Odjednom su se otvorila vrata i stara i zastrašujuća žena se pojavila. Kako draga deca, ko ste vi i ko vas je dovela, no? Izgledate tako umorni i gladni. Hajde, uđite, ne plašite se. Hajde, pokazat ću vam gde ćete spavati, draga deco. Starica je povela decu u sobu sa dva lepa prozora,
sa dva malena kreveta sa divnom posteljinom. Ali starica je zapravo bila zla veštica. Kuća od kolača, hleba i šećera je napravljena kako bi namamila decu. Starica se samo pravila dobra prema njima. Ali jednom kada uđu, ona ih ubije. Skuva i pojede. Jutro je, idem da vidim šta moji zatvorenici rade. Ne mogu da dočekam da iskuvam. Pogledajte rumene obraze. Kako samo lepa supa će da se napravi od njih. Zatim je izvukla Ivicu iz kreveta i odvukla ga u malenu štalu i zaključala. Vratila se i probudila Maricu. Marice ti, zakržljala lenjivice, polazi. Treba da zagreš vodu, poješću tvog brata. Siroto dete je bilo uplašeno i kukala i molila i jecala. Ali zla veštica nije bila milosrdna. I Marica je morala da uradi sve što je veštica kaže. Iznela je kotao sa vodom i zapalila vatru. Ali veštica imala još groznih namera. Ti dete veluckasto, dođi, stavila sam testo u peć. Ajde, uđi, vidi da li je dovoljno topla, da se ispeče hleb. Zatim je gurnula siroto dete ka vrućoj peći, htela je nju da zatvori, ispeče i pojede. Ali Marica je bila dovoljno pametna i hrabra devojčica da je shvatila šta veštica želi da uradi. O, izvinite, ja sam tako glupa, ali ova vrata od peći deluju tako malo, kako ću uspeti da uđem? O, ti, luckasto dete, vrata su dovoljno velika da mogu ja da prođem kroz nija, ne ti. Pogledaj kako se ulazi. Veštica je gurnula svoju glavu u peć i ovo je bio trenutak koji je Marica čekala. Gurnula je vešticu svom svojom snagom i zatvorila je vrata od peći. Zakatančila je da veštica nikada više ne može da izađe. Veštica je počela da jauče, da kuka. Dok potpuno nije izgorela. Marica je potrčala u štalu i otvorila svog brata. Ivice, Ivice, zla veštica je mrtva, sad smo slobodni. O, Marice, hajde, hajde, moramo da požurimo i da krenemo, da što pre nađemo put do kuće i da izađemo iz ove šume. Zatim su deca krenula i tražila put do kuće. Nakon nekoliko sati pešačenja, naišli su na jedan potok i videli jednu patku. Zamolili su ih da ih prenese preko. Dobra patka ih je prenela. Zahvalili su ih se i nastavili dalje da koračuju ka izlazu iz šuma. U jednom trenutku Ivica je ugledao u kuću u daljini. O, Marice, je li ovo naša kuća? O, da, Ivice, deca su bila presrećna. Trčala su ka svom ocu koji je čekao raširenih ruku, dok su mu se suze slivale niz obraze. O, deco, kako sam sad blagosloven. Mislio sam da vas više nikada neću videti. Tako mi je žao što sam vas ostavio u šumi. Nije trebalo da slušam vašu maćehu, no sada nje nema. A ja sam tako srećan što ste pored mene. Tog dana, kada su se hrabra i dobra deca vratila, radost je ušla u celo selo. Doneli su se sa sobom i radost i mir. I živeli su srećno sa svojim ocem do kraja života.